Domaći proizvođači mlijeka su već duže vreme nezadovoljni. Mlekare im smanjuju otkupne cene mlijeka, umanjuju im se premija i podsticaji. Ukoliko se nešto ne učini, tvrde da će se ugasiti sve farme krava i da nećemo više piti domaće mlijeko. U Ministarstvu poljoprivrede upravo je završen sastanak između Udruženja proizvođača mlijeka iz Banata i ministarke Jelene Tanasković. Tamo je naša Danica. I evo Danice, kada sam rekla na samom početku emisije, odnosno uvodu, da ćemo imati i ekskluzivne informacije, sastanak završen, tako da smo jedni od prvih koji ćemo saznati šta se dogodilo po završetku sastanka, odnosno kakav je dogovor. Da li je neko prekipelo ili je rešenje na pomolu? Moglo bi se reći i on i jedno i drugo, kako sam barem ja mogla da shvatim. Ono što je sigurno jeste da do onog trenutka pre nego što su ljudi iz udruženja proizvođača mlijeka iz Banata ušli na razgovor o resorno ministarstvo, bilo je nekoliko zahteva, kao što je zahtev da jednostavno otkupna cena mlijeka bude 80 dinara, zatim da se premija poveća sa 10 na 20 dinara, ali i također da se uvedu kvote na svo uvozno mlijeko. Ali šta se od toga tačno postiglo i da li je došlo do dogovora, da li su proizvođači mlijeka iz Banata zadovoljni, to ćemo u ovom trenutku pitati Lukašina Baćina, koji je u stvari direktor, odnosno predstavnik udruženja. Pa evo, Lukašine, prvo, sa kojim ste tačno zahtevima izašli pred ministarom? Prvo smo izašli, znači, sa 4 zahteva danas pred ministarku Jelenu Tanasković. Jedan od zahteva bio je uvođenja kvota i ograničenja uvoza mlijeka sirovog. Drugi zahtev je bio da se odredi minimalna cena mlijeka na 80 dinara po litri. Treći zahtev da se premija za mlijeko sa 10 dinara podigne na 20, kao i direktna davanja po muznom grlu sa 25 na 50 hiljada. Četvrti zahtev je bio produžavanje ugovora zakupa aneksom, znači za pravo prečeg zakupa po muznom grlu. Na još 10 godina, ali ono što moram da vas pitam, šta će od ovih zahteva biti ispunjeno i šta ste uspeli da se dogovorite? Vidite ovako, mi smo, da kažem, pozitivno iznenađeni prvo kako je ministarka prihvatila naše zahteve. Što se tiče zahteva, cenu mlijeka ne može ministarstvo da nam garantuje koja će biti minimalna, ali jednostavno, i mi to razumemo, ne može ministarstvo da kaže privatnoj mlekari otkupna cena mora biti ta i ta. Ali šta je dobro što smo dogovorili, danas je otvoren izvoz mlijeka iz Srbije, samim tim mlekare će da izvoze mlijeko koje proizvedu, pa imaće potrebu da otkupe i od nas proizvođača mlijeka. Što se tiče uvoza sirovog mlijeka, tu će sada se uvedu ozbiljne kontrole i ograničenja i kvote, i tako da neće moći više mlekare da uvoze lošije mlijeko i mlijeko sumnjivog porekla iz Evropske unije, pa da to istim, sa tim istim mlijekom da ubijaju cenu našeg kvalitetnog mlijeka koje je proizvedeno u Srbiji. Što se tiče kod premije za mlijeko, tu smo započeli priču i da kažemo, u jednom momentu ministarka je kazala sama da je bolje da taj novac usmerimo na direktna davanja po grlu nego na litru, što da kažem u jednom momentu je i okej, jer jednostavno ako država da premiju 20 dinara po litri, mlekare će nam odmah 10 dinara po litri oboriti cenu mlijeka. I opet taj novac ne ide u džepove proizvođača mlijeka kojima je potreban, nego jednostavno taj novac završava na račune firmi, to jest mlekara, koji su vlasnici stranci. Dobro, a koliko će onda iznositi otkupna cena mlijeka po litru? Pa vidite ovako, samim time, pošto se kontroliše uvoz, a dozvoljen je izvoz, ja sam siguran, uz ta dva parametra da cena mlijeka neće padati, jednostavno bit će cena mlijeka nekih 60-70 dinara po litru. Opet niže od ovih 80 dinara koje ste planirali. Od čega ste još tačno morali da odustali? Pa vidite, mi nismo odustali od ničega. Znači, sve je to otvoreno. Danas u 14 časova ministarka prima predstavnike mlekara na sastanak. Kad se završi taj sastanak, mi ćemo znati više informacija, pa ćemo pokušati u nekom narednom, vrlo kratkom periodu da zakažemo novi sastanak od ministarke, da vidimo šta su kazale mlekare, šta je kazalo ministarstvo, pa šta kažemo i da nađemo neku sredinu. Jedno što mogu da vam kažem, mi nećemo dolaziti ovdje u petak da prosipamo mlijeko. Proizvođači mlijeka iz Banata neće biti žrtveno jagnje nekih političara iz redova Srpske napredne stranke koji prave klanove i koji se bore da jedni drugima podmeću nogu i da koriste muku i trenutnu situaciju u proizvodnji mlijeka. Hoćete da kažete da ovo u Šumadiji što se desilo, odnosno u Mrčevcima, da je politički instrumentalizovan? Pa vidite ovako, ne mogu da kažem direktno za to, ali u ovo što se desiti u petak, siguran sam da je to politički instrumentalizovano, a verujem da se i tamo
umešala politika. Jednostavno, ja nikad u životu ne bi prosuo kap mleka. To je grevota. Znači, da vi znate kako je teško proizvesti jednu litru mleka, bolje to mleko u znak protesta pokloniti nekom svratištu nego prosipati na beton. Ali siguran sam da je umešana politika iz tog razloga, jer ti isti ljudi nisu dostavili, danas smo čuli, ni jedan zahtev ministarstvu. Pa ako niste dostavili zahtev, kako očekujete da vam neko pomogne? Dobro, ali koji su vaši naredni onda koraci ukoliko... Naredni koraci, mi ćemo tražiti da jednom mesečno dolazimo kod ministarke na sastanke i da u hodu rešavamo probleme u proizvodnji mleka. Ali jednostavno, problemi u proizvodnji mleka i u samom agraru traju više od 30 godina. To je prosto nemoguće danas završiti i rešiti na jednom sastanku koji traje. Imate neki drugi rok? Šta će morati i do kada se... Pa vidite ovako, evo, danas je krenuo izvoz mleka. Problem je kod uvoza zato što su mlekare dobile ranijem periodu dozvolu za uvoz koja traje još mesec dana, dva. E kad to istekne, onda dolazi, što kažu, vreme nas proizvođača. Jer mlekare su ranije nekontrolisano su dobile dozvolu za uvoz da jednostavno mogu dovezu koliko hoće mleka i kako god hoće mleka. I one su to iskoristili i koriste još narednih mesec dana dok im traje ta dozvola. Takođe, ono što bih voljela da pomenemo, govorili smo o nekoj instituciji koja treba da kontroliše uopšte kvalitet mleka. Šta se sa tim dešava? Ta institucija postoji, međutim, ne radi svoj. Ne, trenutno ne radi laboratorija u Novom Sadu, to je nezavisna laboratorija za kontrolu mleka. Obećano nam je da će to vrlo brzo početi sa radom i to je jako bitno i to mnogo znači nama proizvođačima mleka. Jednostavno, mi nemamo nikakvo merilo da dokažemo kog je kvaliteta naše mleko. Jednostavno, mi se samo vladamo po onom što nam da otkupljivač, a otkupljivač piše ono što njemu odgovara. Dobro, takođe ono na što bih voljela da se osvrnemo, ja smo rekli da evo, danas je ukinuta zabrana izvoza mleka, pa na koji će to još način biti i da li će se ostvariti tu boljitak za sve? Pa znate kako, čim mlekara ima tržište gde da izveze svoj proizvod i da proda svoj proizvod, samim tim će biti potrebno naše sirovo mleko i nećemo dolaziti u tu situaciju da se ljudima otkazuje otkup, kao što se u Srbiji negde otkazivalo. I samo ako možemo kratko za kraj, gde vi proizvodite mleko, koliko grla imate i u kakvoj ste vi situaciji? Ja sam iz sela Jaša Tomić, to je opština Sečanj, imamo oko 100 grla krupne stoke, proizvodim trenutno sada oko 500 litara mleka dnevno, na muži mi je 30 grla, pošto uvek ima i zasušenih i steonih grla, tako da... Situacija je jako teška, ali za nas je sušna godina, nemamo hrane, hrana za stoku je skupa. Opet kažem, sve ispod 80 dinara po litri, mi smo u gubitku, ali kako da vam kažem... Pa rekli su da neće biti preko 60 ili 70. Pa vidite, kreće ispaša za mesec dana, pa kada pustimo krave na ispaši, onda ih ne hranimo kući, pa se tu pravi neka matematika na prosječnom nivou na godinu dana. Uf, dobro, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Svakako, evo, Ivono, ovo su bile poslednje informacije. Svakako, sastanaka će biti još, tako da ćemo mi sigurno da nastavimo da se bavimo ovom temom, a i ti nastavljaš da govoriš o ovom u studiju. Ivone. Upravo tako. Hvala Danici i tebi i tvom sagovorniku gospodinu Baćinu. Mi i sad u ovom trenutku na videovezi imamo još jednog proizvođača mleka. Već nam je i prijatelj postao, često se viđemo, Dejan Trajković iz asocijacije proizvođača. Vi ste sa sličnim zahtevima bili na sastanku kod ministarke poljoprivrede pre desetak dana. Kakve ste vi odgovore dobili? Dobar dan i hvala vam što ste i ovoga puta odgovorili na naš poziv i što ste deo emisije Mi danas. Dobar dan. Nisam čuo nekog sagovornika, nisam imao ton. Mi kada smo bili u principu, nismo uradili, nismo dogovorili, mi smo to izneli odmah u skupštini i našim proizvođačima, tako da apsolutno nikakav feedback nismo dobili od Ministarstva poljoprivrede, sem da je bila ljutnja, da to ne može, da to neće da nam dozvoli i da nemamo par. To su tri rečenice koje se uglavnom koriste i vrte kada se razgovara vezano bilo šta oko poljoprivrede i rješavanje poljoprivrede. Dene, evo ja ću vam ukratko naravno prepričati. Stiče se utisak jer smo upravo po završenom sastanku Danica razgovarala sa vašim kolegom Vukašinom Baćaninom i zapravo stiče se utisak da je malo pozitivniji ton ovoga puta, da se razmišlja o tome da se direktno ulaže u grla, a ne u samu proizvodnju, da će se proveravati kvalitet tog inostranog mleka koje se nalazi na našim rafovima i da zapravo
zapravo sad niz sastanaka će se još dogoditi na ovu temu. Prosto je otvorena priča i dalje, čak mislim i tokom popodneva, da će se ministarka sresti sa nekim još od vaših kolega. Ali ono što hoću da vas pitam, evo, otkupljivači smanjuju cene zbog zaliha uvoznog mleka koje su napravili, i to takođe bez promene od onog trenutka kada smo se mi videli, a generalno ono što i vaš kolega rekao u ovom intervju za Danicu i za našu televiziju, da ovaj problem datira već 30 godina i da se nekako samo survavamo, a nikako nemamo nekih pozitivnih pomaka. Takođe, ono što je njegov zaključak jeste da se ovde prilično u čitavu priču mešala i politika. Pa, nažalost, politika se meša svugde. Generalno, mi zavisimo od politike, ali ono što jeste problem i glavni problem, upravo ovo što se sada, što se spominje, navodno priča da su konstruktivni razgovori, da imaju više razumevanja, mi od toga nemamo ništa. Prvo i osnovno, mi živimo od našeg rada. Mi živimo od tuđeg rada, kao što trener bile, tako da, generalno, mi nemamo vremena za priče i razgovore. Prvo i osnovno, sad je već mnogo kasno. Ja sam ovo izjavio i ako su hteli da slušaju, neko se da slušaju ranije, da sam govorio sad kad je bilo da uradi da pije su mleko. I uvezli su ga, naravno, upravo ono što pomoći. Dešava se da se naše tržište potpuno slomire i da su prerađivači krenuli da skidaju cenu mleka, trgovci cenu sa cenama i tako to će olanica po ide. Vlada opet sedi i oni bi da pričaju. Ne, oni vremeni bi bili tako pričani, nego treba da rešavamo stvar. A za rešavanje stvari treba neko da zna. To je najveći problem, što ne zna i što ne radi. A šta je prioritet, Dene? Evo, za trenutak ću vas prekinuti. Samo mi recite šta je prioritet, šta je ono što bi moralo da se uradi pod hitno u ovom trenutku? Pa, treba li to ranije da razmišljaju. U ovom trenutku mora pod hitno da se zabrani u bilo kakav način. Za kad je kakav zabran, ne ima više, nema da imamo trgovinski sporazum, naravno, trgovinski sporazum, ali prosto imamo tim kako se to reguliče, kako se tako provi. Sada ne bi ja objasnjavao emisije, znamo li to vrlo dobro, ali kako se zove, to je to prvo početno. Drugo, ono što smo mi upozoravili i govorili, treba da se stavi zaštitne minimalne cene, ne, znači da ne može u ruralnim sredinama, da se ljudi bez konkurencije, tako da imaju jednog metara, da kažem tako, prisigata koji im dolazi na teren, da usemljuje da plaća. Mora da se zaštiti primarna proizvodnja, to svaka država radi i to nikako da ukapiraju da se primarna proizvodnja u bilo koje da bude. E, tu fali ta pamet, ono što ja pričam dugo godina već, da niko, apsolutno oni su plaćeni da rade taj posao, zato tu i sede, zato i vlada nama služi. Vlada treba da rešava te stvari. A ne mi da pričamo i pričamo i 20 godina da pričamo i da se ništa ne dešava. I konstantno propadamo, sve se broj smanjuje, sela ste prazne, mi dalje treba da pričamo. Čemu li se da razgovaramo? Zahteve imaju, to nisu zahtevi koje smo mi čak dali, to je jedino rešenje i način kako. Mi nismo dali zahtev, kao nama je to sad palo na pamet, pa mi to želimo, nego smo mi dali konkretna rešenja šta da se uradi, da bi se sprečilo da bi se sprečio ovaj problem i da bi se sprečilo opadanje proizvodjača mleka, to je primarne proizvode. Dene, kažite. Logično je kako se to radi. Mislim, generalno, sa zapada puste dumping cene, pitanje je ovo odakle dolazi, da li iz Poljske, Češke ili Ukrajine, pitanje je, znači, odakle stiže ovo mleko. I sad radi se sa dumping cenama, kad uništite državu jednu i njenu primarnu proizvodnju, kad ste to rešili, e onda lepo diktirate dalje cene i podignete cene, jer vi više vašu proizvodnju nemate. A recite mi, s obzirom da je takođe jedna još od tačaka, čak skoro da je i dogovoreno, takav sam utisak stekla kada je gospodin Baćin pričao, da li bi vam pomogla sam izvoz mleka, znači da odavde mi izvozimo mleko na neka inostrana tržišta, da li bi to pomoglo i podiglo nekako nivo, da li bi, kada bi ušle te investicije, da li bi samim proizvođačima to pomoglo ovde u Srbiji? To smo i tražili da se pusti izvoz, zato što je opet logična stvar, država treba da živi od izvoza, ne od uvoza, jer od uvoza se ne živi. Tako da, mi smo i to i tražili da se ukine odmah, kako se zove, izvoz. Međutim, nisu oni to ukinuli, nego je sad došao kraj. Tako je, došao je kraj ugovora, tog i to je za mesec do dva dana.
uveli samo ponovo te sankcije. To je ono što je potpuno pogrešna stvar koja je urađena jeste pre mesec, dva, tri kad smo razgovarali. Potpuno pogrešni potezi i opet su doveli u problem proizvođača mleka. Mislim, to je stvar koja se sistemski rešava i koju su trebali oni da reše. I zato proizvođači neće više, apsolutno. Nemamo šta mnogo mi da razgovaramo. Generalno, mi smo najavili, protesti su u petak, u jedan sat dolaze svi proizvođači iz Srbije. Svi koji budu mogli, veliki broj, pošto će doći verovatno i raznim prevozima i tako dalje, doći će direktno ispred Nemanjine, pa izvolite, vidite, već kad ste uspeli da naterate proizvođača koji rade 365 dana, da ostave krave, da ne mogu, da ne rade, da dođu u Beograd ili im je više duvo grdilo, pa onda valjda će da shvate da je to pravi. Mislim, ja ne znam ništa kako, šta razgovarati, šta pričati, pa da. Mislim, koliko su to jasne stvari, ali nemate feedback, nemate neko ko hoće to da reši, nego se samo priča, obećava i tako dalje, pa onda ne može država. A recite mi, nadam se da nećete prosipati mleko u petak kada budete iskazivali svoje nezadovoljstvo. Da snimite, vidjet ćete šta ćete desiti, mislim, generalno. Da, zato što je upravo to gospodin Bađin i rekao da bi nekako, da je mnogo humanije i lepše da iskažete svoj stav i ja se negde slažem sa tim da ja ne znam koliko ste ljuti i sve mi je jasno i kakav vam je položaj, ali možda nekom svratištu ili ljudima kojima je to potrebno pre pokloniti, no prosipati mleko po ulici, a pritom kažete... Mi radimo i humanitarne akcije, nije problem i da se pokloni i mi smo spremni i verovatno ćemo u petak i podeliti jedan deo našeg mleka građani pomislimo i mi jesmo za to, ali svačija muka svakog proizvođača i to je njegov proizvod, ima pravo da radi sa njim šta hoće. Generalno, ako nikom ne treba, to je upozorenje, ako ne treba, prosućemo. To je poenta priče, ne zato što mi ne želimo da damo građanima. Ovo je upravo borba i za građane. Generalno, ovo bi trebali i građani da shvate da nam se pridruže. Jer mi, ako nestanemo, ko će da vam diktira šta će da radite, koje ćete cenu da plaćate i kako ćete mleko da pijete? A kako mleko pijemo? Upravo sam to htjela da vas pitam, jer vi ste i otvorili temu kvaliteta mleka koje uvozimo i koje se nalazi na rafovima naših samoposluga. Odnosno, trgovinskih lanaca. Pa vidite, to je dobro pitanje. Mi ćemo dati na analizu. Mi lično i država će raditi svoju analizu, jer kao što su rekli, ali mi ćemo isto raditi paralelnu analizu u nekim nezavisnim laboratorijima, pa ćemo izneti i to u javnost, da vidimo kako mleko stiže u Srbiji. Dobro. I evo poslednje pitanje. Šta kažete? Nema da papirološko. Nemam trenutno ovde kod sebe papire, argumentujem, ali dobit ćete sve, svakako. Ne sumnjam. Biće izvešteni mediji u Srbiji. Dobro. Ono što za vas za kraj pitam, posle tog petka, ukoliko se stvari ne promene, generalno šta vi planirate da uradite kao proizvođač mleka, jer vi ste i ovde kada smo se sreli rekli da prosto sada ste nekako zarobljeni u toj proizvodnji i u tom poslu zarad kredita koje ste podigli, naravno da biste i svoje domaćinstvo i proizvodnju i kvalitet podigli na viši nivo. Kakav je plan ukoliko se situacija ne popravi na neke duže staze, vaš konkretno kao proizvođač? Lično, to je dug proces proizvodnje mleka, to opet da sad nemamo vremena da to objašnjamo, znaju ljudi da do prve litre mleka treba 2-3 godine i tako dalje. Teško se gasi to, ali pazite, sad se već nekim proizvođačima u Srbiji, centralnoj Srbiji, skinula cena po 20-20 i nešto dinara. Mislim, apsolutno su ljudi potpuno pali u bankrot, a država je pride skinula premiju 5 dinara. Znači, sa svih mogućih strana, svi pokrivaju svoje gubitke tako što otmu od proizvođača mleka. Dalje, ja ću se boriti do maksimalno dokle god mogu, ali generalno, ako se ne vidi bilo kakav pomak, sigurno se niti ću se ja baviti ovim poslom više, niti moje kolege, dobar deo, jer prvenstveno što ne možemo da isfinansiramo proizvodnju. Mi svi radimo i ono što niko ne shvata, svi pričaju o nekim projektima, o nekim drugim stvarima koje su nebitno. Prvo i osnovno, niko ne shvata da ja i moje kolege želimo da budemo profitabilni. Cena mleka je prvo i osnovno bitna, da ja zaradim od svog rada.
Znači, nešto kad radim, želim i da zaradim da bi mogao da isfinansiram svoju proizvodnju i svoj posao. A ostalo sada što se tiče subvencija, premiranja i tako dalje, to je drugi deo i druga strana medalje kako da budemo konkurentni na tržištu. To su te dve bitne stvari. Sve ovo ostalo ćemo se dogovoriti. To je sad, sve ostalo je tema dalje razrade načina uvoza, zaštite, minimalna cena, to je treća stavka koja je jako bitna. Iz jednog prostog razloga da ne može svakom kome god koliko padne na pamet da koristi proizvođače, one mučene ljude koji su generalno na nekim nadmorskim visinama, da kažem u brdsko-planinskim predelima, da teško možete i doći do njih, vi njima platite mleko 40-50 dinara. Pa to nema smisla. To što se radi, takva pljačka da to nije normalno već. I to više neće ljudi da trpe. To je ona osnova, tri tačke, tri najbitnije stvari. Cena, premije, regresi i da se isplate naravno i ovo što su nam zaostali, nisu platili ni prošlu godinu, generalno što je obećano, ali ni to nisu ispunili. Tako da, za šta god zagrebete, gde god se uhvatite u poljoprivredi, u proizvodnji mleka, je trulo, šuplje i ne funkcioniše. Znači, za šta god. Nije se to rešavalo godina, nažalost, evo sad imali smo tu pauzu Dene ovde na televiziji, pa sam malo krenula kroz Srbiju i nekad je važno i da sve to o čemu vi govorite, da se mi sa tim sretnemo. Pa sam obišla taj deo oko Sokobanje, koja naravno visoko se pozicionira po turizmu, ali kada smo razgovarali sa ljudima upravo iz tih domaćinstava, koji su proizvođači različitih proizvoda, takođe se osjeća i čuje jedno nezadovoljstvo. Onda smo mogli da vidimo i u kom su stanju ta domaćinstva, a opet i da vidimo upravo one mlade ljude koji iz sela odlaze, odnosno da vidimo tu čitavu situaciju. Drugačije kada prosto to doživite. Odnosno, evo, kažem, imala sam priliku to 15 dana da vidim i da se sa time susrećem. Tako da mi je potpuno jasno o čemu govorite. Hvala vam najlepše što ste ovoga puta bili deo emisije Mi danas. I nadam se da posle tog petka ili možda pre tog petka, mada je ostao samo jedan dan, se dođe do nekih novih zaključaka koji će naravno biti na vašoj strani. Kada kažem na vašoj, onda mislim i na strani građana, da ćemo biti domaće i kvalitetno mleko, da ćete vi kao proizvođači, kao i vaše kolege iz svih zemalja biti zadovoljni. Hvala veliko što ste bili tu.